Dobrodošli na Karibe. Nikada ne biste rekli da ste na Karibima, tako? E pa, vrlo ste na Karibima. Ja živim u nečijoj kući sada. ¿Cómo te llamas? Lotelaita. Lotelaita. Lotelaita, Andres, encantado de conocerte. Andres. I ono malo jezika što znam, špansku mi ovdje apsolutno ništa ne znači. Pa čoveče, imamo isti ulov kao oni klinci tamo, oni stoje na doku, zabacuju i da izbacuju malo. I mi sad ovdje rizikujemo da mi upadne kamera ovdje u vodu, ja da se prevrnem, da nas uhvati kiša. Ovo je sigurno neka ozbiljna situacija. Ovo će bude jako zanimljivo. Ništa, sad ćemo da pokisnemo i vraćamo se sa 4 sardine. Ohoho! Zna nekad riba da ubode. Evo, izvoli, to je za tebe. Andrejeve pustolovine pratite na YouTube-u. U ovoj epizodi vodim vas na jedno od najposebnijih mesta na Karibima, ostrva San Blas. Zamislite raj sa preko 300 netaknutih ostrva, okruženih tirkiznim morem, belim peskom i palmama. Ovdje živi narod Kuna, čuvari tradicije i prirode, koji su uspjeli da očuvaju svoj način života daleko od modernog sveta. San Blas nije samo destinacija. To je priča o kulturi, prirodi i istinskom miru. Pripremite se za istraživanje ovog tropskog raja, gde vreme staje, a avantura počinje. Za većinu, avantura počinje u Panama Cityu, odakle autom pre nego svane se kreće na nekoliko sati vožnje, brdskim vijugavim putevima, uz nezaobilaznu mučninu i ostale prateće pojave, o kojima baš i ne želite da pričamo. To je varijanta 1. Varijanta 2 je da idete privatnim avionom, ali će vas koštati više nego sam boravak na ostrvima. Dakle, stigao sam kolima. Malo mučnine, pa odmah na čamac. Milina. Ostrva San Blas su arhipelag od 365 malih ostrva, smeštenih duž karipske obale Paname. Ovaj raj na zemlji, poznat po svojim belim peščanim plažama, tirkizno-plavim morem i tradicionalnim sadnicima domorodaca Kuna, predstavlja jednu od najautentičnijih destinacija u Centralnoj Americi. Većina ostrva je nenaseljena, a ona na kojima se živi zadržale su svoj tradicionalni način života. Na jedno takvo koje će mi biti dom narednih 7 dana i stižem. Rekao bih, u pravi čas. Dobrodošli na Karibe. Nikada ne biste rekli da ste na Karibima, tako? E pa, vrlo ste na Karibima. Ali od klasičnih plavih Kariba koje ste navikli da vidite, od danas nema ništa. Tačnije, bilo je danas dok sam dolazio na ovo ostrvo, međutim, u trenutku se nebo sastavilo sa morem, tako da izgleda potpuno sivo i ne baš onako reprezentativno kako ste zamislili da vidite Karibe, a gdje sam ja trenutno? Došao sam u jednu vrlo zanimljivu zajednicu, to je Kuna zajednica. Kuna, odnosno Guna, je narod koji živi u ovom delu Paname, odnosno na ostrvima San Blas. Ima veliki broj tih ostrva, ja se trenutno nalazim na jednom koje ima negdje oko 400 stanovnika. Živeći ovdje neko vreme sa njima i eto, upoznaću taj neki njihov jedinstven način života. A sada upoznajem kako izgleda kada pada kiša na Karibima. Sve kuće su svenice, uključujući ovu moju. Sutra ću vam je pokazati, sad ne mogu jer je jako mračno unutra i nemoguće je da vam bilo šta prikažem. Tako da ću iskoristiti još ovih 10-15 minuta dnevne svetlosti da se malo odmorim i onda nastavljam dalje sa odmorom na Karibima. Kiša ovdje znači samo jedno. Vreme za kupanje. Pored toga što sakupljaju kišnicu kako bi kuvali hranu, a i kasnije je koristili tokom sušnih dana za razne potrebe, trenutni pljusak se mora iskoristiti pametno.
a imali bolji način nego ovako. Ovi manji objekti zapravo su toaleti. Konstrukcija je od drvenih stubova sa starim limom i gotovo po pravilu uvek su odvojeni od same kuće. Narednog jutra kiša je konačno stala, pa sam odlučio da krenem u obilazak Ostravca. Toliko je malo da s jednog na drugi kraj stižete za 2 minuta. Ali, pre toga da vidite gde sam smešten. Sada ću vam pokazati gde sam smešten tokom boravka na ovom ostrvu. Tradicionalna kuća, mnogo prostora, pogledajte sve ovo za mene. Imam predivan pogled na brojna ostrva, ali i na đubre lokalne zajednice koje ću vam pokazati koji je s druge strane kuće, ali to je potpuno nebitno s obzirom da se nalazim gde se nalazim. Kuća je rađena u tradicionalnom stilu, naravno u ovom prvom kadru odmah vidite ovde razne kablove i ostalo, naravno koristi se solarni paneli kako bi se obezbedila energija, a ukoliko još treba dodatno energije, tu je i akumulator, evo ga dole, već sam nakačio punače, razne more oprema da se puni. Ako se uvijek pitate kako mogu toliko dana da boravim na jednom mestu i da punim baterije, eto to je jedan od razloga, to je taj punjač. Naravno ne nosim nikad ovoliki akumulator, gde mogu nosim ovaj prenosivi, gde ne, stoji ovaj lokalni koji već stoji tu, koji je zadužen za baterije. Ovde ima svašta. Mislim, ja sam potpuno siguran da ovo uopšte nije, u stvari, siguran sam da ovo nije kuća namenjena ljudima koji dođu ovde. Ovde je zapravo nečija kuća, ali pošto sam ja došao ovde, oni su se jednostavno pomerili, pošto imaju dosta tih kuće, dosta porodica žive, tako da ja živim u nečijoj kući sada. Tradicionalne kuće se grade od bambusa, naravno da bi došli do bambusa mnogo im je teško, zato što oni moraju da idu na kopno kako bi doneli, naravno na ostrvu nemaju nikakve vegetacije sem po neke palme i onog niskog rastinja koje raste okolo. Iako su u posljednje vreme počeli da prave kuće od čvrstih materijala, ipak i dalje čuvaju tu neku tradiciju i prave ih od bambusa. I gore, kao što vidite, je bambus, a prekrivene su lišće, palmino lišće, suvo palmino lišće koje se koristi za krovnu konstrukciju. Naravno, ovde su velike kiše i ostalo, tako da pogledate, ima i cerada za svaki slučaj da ne prokisne. Krevet, naravno, obavezna je mreža za komarce, iako oni kažu da sada nema komaraca u ovo vreme, ali ima nekih drugih insekata i ostalih. Nije da mi smeta, ali zašto da ne iskoristim kad već mogu. I sad, pogledajte pogled, nema nikakvo staklo, divan pogled na Karibe. Sve je od drveta uz limene krovove preko postojećih od palminog lišća. U jednoj od kuća pripremaju se piletina, kokos, banane i riba, kao i glavni i najčešći obrok na ostrvu. Nekada je u Puna zajednici glavna bila žena, tako da kada bi muškarac se oženio, on bi išao kod žene u porodici i živeo zajedno sa njima. Međutim, to se u poslednjih godina sve izmenilo, tako da su manje više prihvatili ono što je uglavnom van njihovog sveta, odnosno patrijarhat. Žene ovde danas uglavnom prave njihovu tradicionalnu odeću i pripremaju hranu. Njihova hrana se svodi, kao što sam već nekoliko puta rekao, na plodove mora, ribu, kokos i banane. To su većina stvari koje mogu da nađu ovde na ostrvu. Piletinu uzimaju na kopnu, ali i industrijske proizvode bogate aditivima poput gaziranih pića, slatkiša i čipseva, što je sve veći problem u zajednici. Kokonat. Ovo je kokos. Kokonat. Da, imate kokos i banane. I ove male banane. Plantuccino. Es todo. ¿Cómo se dice? Es pollo. Pollo e pescado. Es todo. Sí, pescado. Ovde kuvate piletinu i ribu. I to je sve. Dobro. ¿Cómo te llamas? Lotelaita. Lotelaita. Lotelaita, Andres, encantado de conocerte. Andres. Kao što vidite, ovde je pola fileta, vatri, doći će riba posle, ona renda kokos, doći će i banane i generalno, kao što rekao, to je sva hrana koju oni uglavnom jedu. I bilo bi dobro da se nastavi tako da jedu tu hranu, naravno kombinujući svu hranu koju još mogu da nađu na kopnu, ali da je koriste sirovu pa da je ovde pripremaju na način kako oni to tradicionalno rade, međutim oni rade nešto drugo i ovde sad počelo brzo se živi, posebno mlađe generacije, tako da jedu brzu hranu, što definitivno nije dobro. Stariji uopšte nisu raspoloženi za snimanje i vidi se da im ne prija, pa nisam mnogo insistirao. Tek sam stigao, bit će valjda prilike i za to.
Deca su kao i svuda, druga priča. Narod Kuna ima bogatu tradiciju ribolova, koji predstavlja ključni deo njihove kulture, ishrane i opstanka. Rezervisan je samo za dečake, pa većinu svog vremena provode na doku, pokušavajući da uhvate neki veći primerak za prodaju, ili ručak, ako imaju sreće. Iako uglavnom love sitnije primerke koje njihovi očevi koriste kao mamce na otvorenom moru. Šta radite, momci? Ovo što ovi klinci sada rade jeste da oni hvataju sada neke manje ribe da daju njihovim očevima, starijoj braći, da koriste kao mamac za velike ribe. Jeste pequeño pescado? Ove manje ribe koristite da uhvatite veće. Tako. Viš kako sam znao. Vidi. Najlon na ruku navlači, puštaš i onda vučeš ovako da vidim da se da izađe. Ima poneš čovječe odavde. Ajde, da imamo, ali ima neke sreće. Op! Manga! Manga! Trip! Trip! Jej! Black and Easy, prava Turska, spremna da putuje. Kuna narod tradicionalno koristi jednostavne alate za ribolov, poput mreža, udice i štapova. Ribe love iz drvenih kanua zvanih hulu, koje sami ručno prave od stabala drveća i simbol su njihovog tradicionalnog načina života. Također mnogi muškarci koriste koplja za podvodni ribolov, što zahteva posebnu veštinu. Neću da ronim, ali zato želim da vidim kakve sam sreće iz kanua, pre nego se sruči pljusak, koji samo što nije. Naravno, kada ste na ostrvu, morate sa lokalnom zajednicom da prođete sve što oni rade. Glavni izvor hrane, a i prihoda ovde jeste riba, ribolov. Vreme baš i nije nešto obećavajuće kada je u pitanju snimanje i dobro blenda, mada ovi sivi oblaci mogu da znače čak i nešto dobro, delo je dramatično u pozadini, tako da se nadam da će ovi snimci da uspeju i da ćemo mi uspeti da uhvatimo neku ribu. Pored ribe u ishrani koriste i banane i kokos. Šta ćete drugo nego to kada ste na Karibima. Naravno, jedu i jastoge i morske plodove, sve ono što se nalazi ovde. Mi nećemo ići mnogo daleko od samog njihovog ostrva, s obzirom da, kao što vidite, vreme baš i nije nešto obećavajuće i ja sam definitivno jedan ludak koji je krenuo sada u ribolov sa sve kamerom da krenem da snimim to i samo se nadam da neće sastavi nebo sa vodom kao što se to desilo juče. U roku od samo 10 minuta iz jednog savršenog dana, totalno plovetnila, krenula je da pada kiša i padala je bukvalno do jutra, znači padala je preko 12 sati kiša. Tako da se nadam da se to neće desiti ovog momenta. Naravno koriste kanue, ne samo za ribolov, nego i za prevoz na druga ostrva. Kada kažem druga ostrva, to je ovde jako zanimljivo, s obzirom da su ovde ostrva jako mala i njihov ostrva u kojem oni žive je najveće, da žive jedna zajednica, ima ih oko 400, a imate nekih ostrva koje imaju bukvalno su veličine otprilike vašeg dvorišta. Ukoliko živite u kući ili ukoliko živite negde u zgradi, možda nekog manjeg parkića koji se nalazi ispred vaše zgrade. Tako da ima veliki broj tih ostrava i onda oni tako cirkulišu i pre svega prodaju svoje proizvode. Muškarci prodaju ribu, morske plodove i ostalo na tim manjim ostrvima. Ta manja ostrva na San Blasu su ovde usmerene ka turistima. Svi turisti koji dođu ovde na San Blas kako bi uživali, osjetili taj karibski moment, dolaze ovde i odlaze na ta ostrva, kupaju se, borave po otprilike po sat i po na svakom ostrvu, beli pesak, plavo more, palme, piju pićence i onda idu dalje. U suštini, tako funkcioniše ono ostrava San Blas i to je jedan od glavnih prihoda zajednice. Ono što je jako zanimljivo jeste to što oni, bez obzira što žive na teritoriji Paname, koja je naravno bivša španska kolonija, ne pričaju španski. Oni imaju svoj jezik, tako da i ono malo jezika što znam špansku mi ovde apsolutno ništa ne znači. Pescado aquí? Ima li ribe ovde? Si? Ono? Ima. Da tiene? Da li će kiša? Lluvia, no? Neće. Siguran si? Rekao mi je da ne veruje da će da padne kiša. Nisam baš siguran u to, ali ajde idemo. Rekao je da ovde ima ribe. Sada Maričić je ovde uvek imao dobar balans. Moram da izbacim. Op, op. Niste mi svesni koliko se ovo ljulja ovde. Moram da izbacim
kamen koji će nas usidriti ovde. Aki? Op. Evo ga i prvi ulov. Op, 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 op. A evo ga i drugi. Evo imamo dve male ribe. ¿Cómo se llama esta? Wasiku. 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 ¿Son pequeñas como estos? ¿Puede ser grande? ¿Grande también? ¿Cuál grande? ¿Como esto? ¿Sí? Dobro. Kao što vidite, naša komunikacija se svodi da je mala riba možda poraste, može, sigurno može. Ova lokalna riba, čuli ste kako se zove. To je sva komunikacija koju mi imamo. Ništa, a? Pa čoveče, imamo isti ulov kao oni klinci tamo, oni stoje na doku, zabacuju i izbacuju male. I mi sad ovdje rizikujemo da mi upadne kamera ovdje u vodu, ja da se prevrnem, da nas uhvati kiša. Nadleće helikopter ovdje iznad. Helikopter ovdje nadleće zato što ovdje u blizini nalazi se privatni aerodrom, verovali ili ne. I svi oni koji žele dođu na San Blas, naravno žele još više. Evo ima još jedan. Ovo je sigurno neka ozbiljna situacija. Ja pričam od helikoptera, a u suštini ne možemo da idemo nigdje dok ja ne podignem ovaj kamen. Evo, ovo će biti jako zanimljivo. Ovo će bude jako zanimljivo. Opa! A? Bien? Ajde. Evo. Rekao sam da će ja pada kiša, ali ne. Maričić želi po svaku cijenu da izađe na vodu. I to je to. Ništa, sad ćemo da pokisnemo i vraćamo se sa 4 sardine. Ali iskustvo je iskustvo. Ovo sad ne izgleda kao da pada mnogo kiše i ne pada, u suštini tek je krenulo. I rekli biste pa dobro, neće možda, s jedne strane može sije sunce, s jedne strane je grozno, oblaci su, ali ovdje to može da se promeni u bukvalno 10 sekundi. Dobro, ribolov završen, onako, pomalo, uspešan, pomalo ne. Evo, da ponesemo ulov, to je to. Evo vidi šta smo uhvatili, gledaj. A? Šta je? Kako se llama? Ohoho! Zna nekad riba da ubode. Evo, izvoli, to je za tebe. Evo ti. Evo. Eto, nosi kući čoveče da se baci nešto na žar. Možda nismo uhvatili na moru mnogo ribe, ali pazite sad ovaj moment. Gledajte momci sad, sad kad skupimo... Evo veze, da, podelit ćemo čeče. Ništa si ti ne brini, vidi, ajde ubaci je tu, ajde. Ajde da potrpamo, vidi šta vidi, a? Gledaj šta je ribe. Ajde pomažim, kupi tu, ajde. Dole, dole, vidi šta imamo ribe. Ovo je već nešto. Evo ti, ajde spara tu. A? Eto sad. Evo vidi šta imamo ribe, šta ima ribe sad čoveče, a? Ribolov je fokusiran na vrste dostupne u plitkim vodama oko ostrva, ali i morske plodove poput školjki, rakova i hobotnica. Kuna narod praktikuje održiv ribolov, loveći samo onoliko koliko im je potrebno za ishranu i trgovinu. Time štite ekosistem koralnih grebena i morski biodiverzitet. Iako se većina njih drži tradicionalnih metoda, dolazak turista i modernih alata polako menja način ribolova. Neki koriste motorizovane čamce i moderne mreže, ali se trude da očuvaju ravnotežu između tradicije i savremenih potreba. Njihov pristup ribolovu često se uzima kao primjer kako lokalne zajednice mogu održivo koristiti prirodne resurse. Ribolov za Kuna narod nije samo način preživljavanja, već i deo njihove kulture i identiteta, povezan sa poštovanjem prirode i tradicije koja se prenosi generacijama. Sva sreća, ribe imaju svuda, čak i ispod sojenica, gde na par mrvica hleba ili bilo čega što upadne u vodu, stvori se jato za tren oka.
Ova zajednica je jedinstvena. Na tako malom prostoru imaju ambulantu, školu, prodavnicu, pravi tradicionalne suvenire i imaju svoje najstarije starešine, koje uživaju poseban respekt u zajednici. Sve to, ali i mnogo više, vidjet ćete u narednoj epizodi. Jer kao što sam na početku rekao, treba malo vremena da prođe da se bolje upoznamo. A onda će stvari ići mnogo lakše. Makar malo. Andrejeve pustolovine pratite na YouTube-u.